Prijatelji sporta, želimo vam dobro večer. Evo nas u još jednom izdanju emisije Sportski kutak. Na samom početku govorimo o najmlađima. Mlađe selekcije hokej kluba Spartak u sezoni 2009-2010 znaju samo za uspehe. Na turniru u Sarajevu ekipa do 12-15 godina osvojila je prvo mesto. Pored osvojenih turnira, igrači Spartaka osvojili su i pojedinačne nagrade, što je još veći uspeh, a samim tim i podstrek za napredovanje. Bilo je dobro, lepo. Pobedili smo svaku utakmicu. Gdje smo najbolji golman? Én nagyon meg vagyok elégedve ezzel az első helyen. Igaz, hogy kis segítséget is nyújtottak a barátaim, akik itt játszanak. És én nagyon meg vagyok elégedve az eredménnyel, és én boldog vagyok. Bilo je dobro, pobedili smo i sa starijima i mlađima. Ja sam bio najbolji igrač turnira. Igrao sam i za starije i za mlađe. Iako uslovi na stadionu malih sportova ne zadovoljavaju što se tiče leda, trenerski kadar u hokej klubu Spartak više je nego zadovoljan, s obzirom da mlađa i starija ekipa učestvuje samo na turnirima. U hokej klubu su zadovoljni i zahvaljuju roditeljima što imaju strpljenja i što dovode svoje mališane redovno na treninge. Trud koji oni ulažu prošle sezone i ove se isplatio time što oni već učestvuju tradicionalno na turniru u Sarajevu i prošle godine kao i ove su osvojili prvo mesto. Konkurencija nije bila baš toliko značajna, međutim za te mlade hokejaše puno znači ovaj uspeh jer daje im još više podstreka na rad i mislim da ako se dogodi da za nekoliko godina bude hale u Subotici, da će ovi mladi hokejaši izrastu vrlo kvalitetne sportiste. Ono što je cilj nas prošle godine i ove je podatak da je klub na kraju krajeva dobro organizovan i da ti mladi hokejaši žele da uče i dosta toga su naučili. Uslovi, nažalost, ne idu nam u prilog jer nema ni dosta utakmica u našem domaćem prvenstvu i ako su oni trebali već do sada da odigraju dosta utakmica, ali iz raznih razloga, nažalost, ovo im je praktično drugi turnir da su odigrali i postigli su zapažan rezultat. Pored prvog mesta u konkurenciji ekipe do 12-15 godina, osvojili ste i pojedinačne nagrade. Pa to je velika stvar za te mlade hokejaše. To je stimulans više da još više rade i savesnije. U sve uslove koji vladaju u Subotici, mislim da ti hokejaši koji su osvojili ove nagrade su i zaslužili, jer biti najbolji golman u konkurenciji šestorice, sedmorice golmana je velika stvar, govorim na stariju kategoriju. Što se tiče mlađe kategorije, takođe, imali smo vrlo uspešnog golmana koji je na čitavom prvenstvu primio samo jedan gol. To je veliki uspeh, kažem, za sve njih i to je rezultat rada od 19. novembra kada je ledena ploča postavljena u Subotici. Ovaj uspeh je animirao i roditelje, jer roditelji su ti koji mnogo žrtava podnose radi svoje dece, jer mi smo jedini klub možda koji u prevozu, odlasku, bilo gde na utakmice participira 50% troškova, što u ovom teškom vremenu za svaki budžet kućni puno znači. Spremamo se za turnir sledećeg meseca, ali nažalost ovde ledena ploča će verovatno biti sklonjen već tamo negde do 10. marta. 20. 21. marta treba da učestvujemo na jednom velikom turniru u Sloveniji u Jesenicama i tu ćemo tek tada proveriti pravu našu vrednost, jer su to mnogo kvalitetniji protivnici od protivnika protiv kojih smo igrali u Sarajevu. Pored talenata i želje, neophodni su i uslovi, pre svega led koji će da bude u funkciji 3-4 meseca, jer se samo tako mogu očekivati još bolji rezultati.
Na nedavno održanom prvenstvu države u džudovu za kadeti i kadetkinje u Rumi, takmičarka džudo sekcije Bajmok Vanja Samardžić osvojila je treće mesto u kategoriji do 44 kg. Po meni su jako lepi utisci, jako mi se svidjelo na takmičenju. Osvojila si treće mesto, da li si zadovoljna ili si očekivala možda i bolji plasman? Pa nisam baš zadovoljna, mislila sam da sam mogla bolje, to jest mogla sam bolje, ali dobro. Zadovoljna sam i sa trećim. Na takmičenju u Rumi učestvovalo je više od 250 takmičara iz 52 kluba. Osvojena medalja u Rumi dokaz je talenat i veliki trud kako u judo sekciji Bajmok, tako i u klubu Spartak. Ovo je sam početak sezone, znači imali smo do sada jedan kontrolni turnir i automatski odmah smo otišli na prvenstvo Vojvodine, gde je Vanja osvojila prvo mesto u Vojvodini i naravno direktan plasman na državno, gde je osvojila treće mesto na državno. Što se tiče nekog rezultata, mislim da je moglo da bude i bolje. Slažem se da treba biti zadovoljan, ali smatram da je Vanja mogla mnogo, mnogo više. Međutim, mi smo imali neke određene probleme zadnjih par nedelja i kako smo ih prevazišli, dobar je na kraju ispao rezultat. Koji su dalje aktivnosti judo sekcije Bajmok i kluba Spartak? Što se tiče aktivnosti, sad već u narednom periodu, u suštini za vikend, imamo turnir u Temerinu povodom ove kubasicijade. A što se tiče dalje, u narednih mesec dana, već radi pripreme, imamo prvenstvo Vojvodine za mlađe pionire i za starije pionire. To već tamo sredinom marta i ulazimo u tu neku završnu fazu priprema, znači sad je ovo bilo za kadete i automatski prelazimo, znači za mlađe pionire i pionire. Prošle godine u Subotici pokazali ste se kao dobri domaćini i organizovali ste dva prvenstva. Da li se može očekivati nešto slično i ove takmičarske sezone? Pa ja zaista ne znam, od toga dosta zavisi od samih rezultata u određenoj starosnoj grupi. Ja mislim da mi možemo da ponovo napravimo tako nešto, ali u konkurenciji da bude starih pionira, jer smo tu zaista jaki i to se pokazalo i na toku prošlogodišnjih turnira. A koji su to takmičari koji ove godine treba da iznesu najveći teret kada je u pitanju judo sekcija Bajmok? Tu ima nekoliko takmičara. Imamo, pod brojem 1 dolazi mlađa neka generacija. U mlađim pionirima imamo Natašu Simić, koja je prošle godine baš ovde u Subotici na prvenstvu u Vojvodini, na prvenstvu države, što je bilo u organizaciji Spartaka, bila je druga i na vojvođanskom i na državnom. I ove godine od nje striktno očekujemo neki bolji rezultat, ali u konkurenciji mlađih pionira. Također tu ima u konkurenciji starijih pionira, ima tu Nora Mrekva, koja je inače 2008. bila treća u državi, druga u Vojvodini, i također Nikolina Srca Boško, koja je prošle godine bila treća u Vojvodini, ali nažalost nisu ništa uspeli da naprave na državnom. Pa kod nas mislim da se ne razlikujemo puno od drugih sportova, mislim da smo više ili manje zaista sa jako malim financijama, bolje rečeno ih ni nema. Automatski rezultati ne pokazuje se na najboljem nivou na kojem bi to trebalo da bude, ali pored svega toga možemo biti zadovoljni. Trenutno nam i nedostaju strunjače, tatami nam nedostaje nam finansiranje što tiče odlaska na turnire, učešće na turnire, to uglavnom kod nas finansiraju roditelji, što sa jedne strane zaista nije dobro i ograničava nastup u takmičenju i sam rezultat. U narednih nekoliko minuta večerašnjeg druženja govorimo o fudbalu. U prostorijama Sportskog saveza Subotice održana je konferencija za novinare pred početak prolećnog dela prvenstva Jelen Super lige. Što se same ekipe tiče, malih kadrovskih problema imamo, jer kao što znate već duže vreme van terena su Nikola Milanković i Paca Misini zbog povreda. Svi ostali su tu, spremni za utakmicu. Vidjet ćemo dakle, koja je to ekipa koja će istrčati u nedelju na teren za susret protiv OFK Beograda. Mislimo da sve ono što je bilo predviđeno odradili smo u toku ovih zimskih priprema, uključujući kao po običaju veliki broj prijateljskih utakmica, bilo ih je 10, tako da mislim što se tog dela posla tiče, ulazimo maksimalno
spremni i nadam se skoncentrisani za sve ono što nas na proleće očekuje. Imaju sigurno svojih aduta u ovoj utakmici, što je istaknuto možda. To domaćinstvo u ovoj utakmici, ali kažem, uprkos svemu tome, mislim da ćemo potpuno spremni izaći na utakmici i u svakom slučaju tražiti neku svoju priliku za povoljan rezultat. Imamo zaista, dakle, svi veliku želju, jedan izuzetno veliki entuzijazam da napravimo, dakle, proleće nešto što smo započeli u toku jeseni, da pokušamo da ponovimo u toku proleća. To neće biti ni malo lako zbog činjenice da je liga izjednačena, da dosta ekipa se bori za opstanak, da nekih 8 ekipa je u toj zoni, bit će zaista vrlo teško, ali kažem, tim pre, momci su tu željni da potvrde i dokažu da imaju kvalitet za neke prave stvari. Kažem, jako teška utakmica, OFK Beograd, vrlo neugodan domaćin, ali kažem, ni u jednoj utakmici nismo išli unapred sa belom zastavom, pa nema nikakvog razloga da to bude tako u nedelju. Prvi deo prvenstva ekipa Spartak Zlatibor Vode završila je na 5. mestu. Svi u klubu su svesni da će prolećni deo prvenstva biti teži. Sledi nam utakmica protiv OFK Beograda, nastavljamo tamo gde smo jesenas stali. OFK Beograd, ekipa koju poznajemo manje više sve igrače, imali smo prilike dva puta u toku jeseni da igramo sa njima, prvo u prvenstvenu utakmicu smo izgubili na našem terenu 1-0, imali smo prijateljsku utakmicu sa njima gde smo dodatno ih upoznali, mislim da s te strane ne bi trebalo da bude nekih iznenađenja. Možda malu prednost imaju zbog, ako može tako da se nazove, prednost domaćeg terena. Znate da su ispred nas na tabeli, mi ćemo učiniti sve da im se revanširamo za jesenji poraz koji smo doživjeli na našem terenu. Mislim da će nijanse odlučivati u nedeljnoj utakmici, znači ekipa koja, po mom mišljenju, koja bude disciplinovanija, koja se bude više puta ponavljala, znači u toku utakmice, znači koja bude veća, koja bude imala veću inspiraciju da se može nadati uspehu, a mislim da ćemo ostvariti povoljan rezultat u nedelju. U moje ime i u ime sa igrača mogu da obećam jedno stvarno dobro zalaganje, učinit ćemo sve da ostvarimo taj povoljan rezultat i da se kući vratimo s bodovima. Ja mislim, po mojom mišljenju, da smo izuzetno spremni za nedeljnu utakmicu, kako fizički, tako i psihički, da smo dosta radili tokom ovih priprema, da smo se stvarno izuzetno dobro spremili i da što se sa te strane tiče, mislim da neće biti nikakvih problema. Smatram da će u nedelju odlučivati nijanse i da ekipa koja bude pravila manje grešaka da će da ostvari pobedu, a ne bih da budem prepotentan, ali sam veliki optimista pred utakmicu i smatram da ako budemo ispoštovali sve ono što smo se dogovorili u slačionici, da dobar rezultat neće izostati. Pripremni period je završen. Sad je na igračima da se pokažu i da igraju hrabro kao i u prvom delu. U prvom prolećnom kolu Sparta gostuje ekipi OFK Beograda u nedelju od 13 časova. Iskoristit ću priliku da pozovem naše najvernije navijače. Ja sam siguran da će oni doći i da nas od prvog do poslednjeg zvižduka bodre samo onako kako oni to znaju, a mi ćemo učiniti sve da im na najbolji mogući način vratimo to i da se zajedno radujemo posle utakmice.
Odbojkaši Spartaka posle više od dva meseca rada počinju sa takmičarskim obavezama u okviru druge savezne lige. Pripreme su određene na najbolji mogući način. Posle prvog dela sezone ekipa Spartaka je na prvom mestu, a samim tim i ambicije su porasle da se odbojkaši Spartaka naredne sezone takmiče u rangu više. U odnosu na prvi deo, ekipa Spartaka u svojim redovima ima dva nova igrača. To su Filip Đurković i Miloš Tomić. Da li ekipa može da izbori taj svoj cilj, odnosno plasman u viši rang takmičenja? Pa, mislim da se definitivno odlično uklopio. Momci su fenomenalni, dosta mladi, a očekivanja naše su da, s obzirom da su i pre mog dolaska oni već izborili to prvo mesto u prvom delu sezone, smatram da nam je prioritet da ostanemo na deobi 1 i da izborimo plasman u taj viši rang. U proličnom delu prvenstva, zaista pogotovo u Subotici, gledale su se, mogu slobodno reći, prave prvenstvene utakmice, bez obzira koji je ovo druga liga. Da li poznaješ uopšte kvalitet druge lige? Pa poznajem, to nije već, sad da kažem, neki visok nivo odbojke, ali s obzirom da smo mi u zadnja dva meseca prethodna dva meseca radili sasvim dobro, uložili pune energije. Mislim da smo daleko iznad ostalih ekipa što se tog nivoa odbojke tiče i mislim da ako budemo dali sve od sebe u svakoj utakmici, da neće imati problema da se plasiramo u taj viši rang. Da li si imao prilike da možda igraš protiv subotičke ekipe? Naravno, to je bilo svojevremeno kad sam igrao za ekipu Partizana jedne godine. Nažalost, samo jedan put se to dogodilo, igrali smo u Šumicom u Beogradu i tada smo izgubili, nažalost. Odbojkaši Spartaka pozivaju navijače da dođu u subotu i uživaju u ovoj odbojkaškoj predstavi. To je opšte poznato u Vojvodini da je odbojka jako popularna i nadam se, šta mogu još da kažem, u subotu igramo taj prvu utakmicu u drugom delu sezone i mogu samo da pozovem publiku da dođu u što većem broju i da nas podrže, a mogu jedino da obećam da ih nećemo razočarati. Prva prepreka u drugom delu sezone za ekipu Spartaka bit će ekipa Inđije. Utakmica se igra sutra u hali sportova od 17:00. Prvi deo sezone bio je više nego zanimljiv i interesantan. Utakmice su bile prave prvenstvene, u šta se uverila i subotička publika koja je bila od velike pomoći. Nadam se s obzirom, opet ponavljam, koliko smo trenirali i koliko smo energiju uložili, nadam se da nam neće napraviti neki veći problem. A koliko ti znači što ćeš ove godine biti u subotičkom klubu koji zaista ima dugu tradiciju kada je u pitanju muška odbojka? Pa znači mi dosta, pre svega da kako se ja ne bih opuštao, jer planiram i dalje da igram još nekoliko godina odbojku i pre svega upoznao sam divne mlade ljude i nadam se da ću njima pomoći da se nekako afirmišu i tako dalje. Rukometaši Spartak Vojputa pobedom su započeli drugi deo prvenstva druge savezne lige. Pre dva dana subotički tim pobedio je na gostovanju ekipu Apatina sa 10 golova razlike. 33:22. Moje utiske da smo ušli jako opredno u taj meč i jako motivisano. Znali smo da je Apatin jako borbena ekipa na svom terenu. Nismo ih nijednog trenutka potcenili, što se vidi po rezultatu. Igrali smo baš jako dobro i ova pojačanja koja su došla u zimsku prelaznom roku se pokazala baš dobro protiv Apatina. I nismo nijednog trenutka dozvolili da bude iznenađenje. U utakmici 19. kola u Subotičkoj hali sportova gostuje ekipa Rume, koja je jedina nanela poraz subotičkim igračima. Utakmica se igra u nedelju od 17:00. U drugi deo prvenstva igrači Spartak ovog puta ulaze sa dva nova igrača. Oni su ostali naši veliki dužnici i silno motivisani čekamo tu utakmicu da im vratimo za jedini poraz koji smo pretrpeli u ovoj sezoni.
Pa ekipa Rume je nezgodna ekipa, gaji napadački rukomet, ali mislim da uz našu dobru igru da ćemo pobediti i upisati nove bode. Pozovi sve navijače da dođu, da nas podrže u što većem broju. Subotica se vidi, vidilo se protiv Partizana da se budi, da se puni hala i u prvom delu je bilo dosta ljudi, nadam se da će u ovom drugom delu nastaviti tako da dolaze ljudi i da nas prate, mislim da to zaslužujemo svojim rezultatima. Igra u prvom delu prvenstva obećava dobar rukomet. Cilj kluba je plasman u viši rang takmičenja. Iako je drugi deo prvenstva tek počeo, prvih nekoliko utakmica može, a i ne mora da bude presudan za subotičke igrače. U nastavku prve Savezne lige za košarkašice, ekipa Spartaka neće imati ni malo lak zadatak. U subotičkoj hali sportova gostuje trenutno drugoplasirana ekipa na tabeli Vršački Hemofarm. Utakmica se igra sutra u hali sportova od 19:30. Posle prošlonedeljnog poraza u Kragujevcu, igračice Spartaka imaće težak zadatak da ostvare cilj, to jest opstanak u društvu najboljih. Bilo bi ovo sve što vam je sportska redakcija Jueko televizije pripremila za večeras. Ostanite i dalje uz naš program.